Dobrodošli u današnji klip. Danas, Goca i ja se takmičimo ko je izdržljiviji na snegu. Jo, ja ne ponosim hladnoću. Ne, okej. Prvi razlog zašto ovo radimo je zato što smo bili bolesni zadnjih 10 dana. Iako nismo ozdravili 100%, opet se osjećamo mnogo bolje i samo smo željeli da izađemo napolje da budemo malo aktivni. Drugi razlog je to što želimo da testiramo novu kameru. Ne znam da li ste primijetili, ali ovo je prvi naš video u 4K rezoluciji. I ova kamera nije samo kamera, već i najnoviji telefon. Danas ću snimiti ceo video na novom Samsung Galaxy S23 Ultra. Skoro sam bio na putovanju u Švajcarskoj, tu sam ga prvi put testirao i odmah sam se zaljubio u telefon. Baterija je nerealna, u nekim trenucima je trajala i po 3 dana na putovanju, a onda sam probao kameru. Ja moram da pokažem koliko ovaj telefon nerealno snima. Samo pogledajte ovaj pogled. Wow! Boom! Jedan zoom. Boom! 3 puta zoom. Boom, 10 puta zoom. Izvinjam se što mi se tresu ruke. 20 zoom, oh my god! Ali ako ovo isto pokušam da slikam, sa slikanjem ima 100 puta zoom. Kamera i taj zoom i slikanje i snimanje me totalno oduševilo. Svi imamo telefone, verovatno ovaj video upravo gledate na telefonu. I verovatno zanima zašto ja mislim da je ovo najbolji telefon. To nije samo moje mišljenje. Prošle godine Samsung Galaxy S22 Ultra, znači to je prošli model, je bio osvojio nagradu za najbolji veliki telefon, a ove godine S23 Ultra je samo još bolji telefon. Hvata me već nostalgija. Pre 10 godina moj prvi pravi telefon, presmulik nasljeđivo telefone, ali moj prvi pravi telefon je bio Samsung Galaxy Note 2. Ja osjećam se kad sam uzeo taj telefon. Uzeo sam ga najviše zbog olovke i zašto je tada imao najbolju kameru. Bio sam glavna faca u srednjoj školi. Svi su od mene pozajmljivali telefon. Prvo da vidio olovku, šta je to. Drugo da se slika, jedna se posle svakog druženja ja moram svima da šaljem fotke. Evo 10 godina kasnije koristim S23 Ultra. I god imam neko druženje, na kraj druženja ja šaljem fotke. I dalje imam olovku koju češće koristim nego što sam očekivao. Mislim, kamera ima 200 megapiksela rezoluciju, što je najveća rezolucija za koju sam ja čuo do sada. Aj se već kad spominjam specifikacije, hoću vam pređem preko nekih mojih omiljenih. Znači, kamera može da slika do 200 megapiksela. Snima videoklipove do 8K. Da, 8K testirao sam. Ima 10 puta zoom objektiv. Bateriju od 5000 mAh. Najbrži Snapdragon procesor, koji je brutalan za gameovanje. Obožavam to kad gamem da uvijek imam peak performance, ono 120 fps-a. Nisam pričao ništa ni u satu. Upravo ga koristim, da vidim da li sam u kadru. Možete zamisliti to? Kad sam uzeo sat, mislio sam da ću ga koristiti samo za trening. A si iznenadio koliko ima korisnih funkcija, kao što je ova na primjer. Ali ajde napravimo malo pauzu sa telefonom da se vratimo na izazov. Zašto mi nije hladno? Pa ne znam, možda imaš temperaturu, pa ti nije hladno. Ko ako duže drži ruke u snijegu? 3, 4, sad. Aaaa, od cijele stavite. Uuuu, koje to gustari volite. Ne mogu ni ja. Sljedeći izazov je veoma jednostavan. Znači imamo tačku A, imamo tačku B. 3, 4, 7. Prvo da vam objasnim pravila igre. Iii, igra je već gotova. Stavim, a jednu... Ne, stavim, nemam prvo. Tri, četiri, sad. Aj se stvarno da vam objasnim pravila. Trčite od jednog kofera do drugog. U početku krugovi traju 10 sekundi, vremenom se smanjuje na 8, pa na 6 sekundi, sve dok neko ne ispadne. Tri, četiri, sad. Sad. Na 6. Tri, četiri, sad. Šta je bilo, ćeš sad odmah već da odustaš? Ajde sljedeći izazov, ko više mazikira? I ne znam koliko je ovo trajalo ljudi, bukvalno smo istabali ceo snijeg. Opa. Samo 2200 koraka. A smo loši. Možemo i to bolje. A ja sam pala, nisam stigla. Stavit ćemo ovako, workout. Izmjeri tač koliko sam potrošio kalorija. Može. Ja spremam. Fencing. Opet vraćamo istu disciplinu. Da. Kaži prst i palac su vam u stvari mač. I tako gurate protivnika. Poenta je da ga ubodete u telo pre nego što on vas ubode u telo. Neću izgubit sada Neša. A to klizni se. Aaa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 a
Pre nego što krenemo dalje, daj biš iza sebe onaj tekst. Daj možda ga pročitaš. Sad snimamo s malo starijim telefonom, pa kvalitet neće biti tako lep, a čisto se vidi naša reakcija. Znači, ovo je sad široka kamera. Dobro. Onda idemo jedan zoom, idemo tri, idemo 10, sad idemo 100 god. Oh my god, to ko ne vidi na daljinu. Pogledaj ti koliko se to dobro vidi. Wow. Ja ne mogu da verujem. Okay, je to Samsung telefon s najviše megapiksela? Ne Samsung telefon s najviše megapiksela. Wow. Šta ti je fora kod 200 megapiksela? Usikamo recimo bullet tipsa i sad imaš široku sliku i ako hoćeš ti možeš bukvalno nju da kropuješ. Aha. Rezumiraš samo na psa. I bude tako izoštreno. I bude, wow. Gledaj koliko je oštra. Ti kad zoomiraš na psa, ti vidiš da, pogledaj ti njegove dlake, se sve vide. Wow. Ja inače danas treba treniram ruke i ramena, tako da ću ja malo se zagrejem. Ti Goco ne moraš, ja hoću. Jes, toliko imam samopouzdanja. Da mislim da mogu duže ovo da radim nego da držim samo. Opa! Ovo takmičenje između dvoje tuženih ljudi. Kako se tako zaleći? Preračunali smo se i skontali smo da je 3-3. I pobednik zadnje discipline je pobednik. Zašto ću ja pobediti? Zato što Dario ima masu, ali ja imam tehniku. I znači uspe zašto one smota. Bojim se neću pobediti ovo zadnje. Zašto? Iako sam možda ja jači, delujem jače, god se jako snalaživa. I ne znam šta očekujem jer u ovoj disciplini svašta može da se desi. Ako napravim jednu grešku, sveti se kako se klisno. Ako napravim još jednu takvu grešku, to je to, dajem svoj titul u Guci. 3, 4, sad! Guci, ajde šta je, što je, lučeš? Jesmo krenuli bolje? Da. Da. Jeeej! Letao sam ku animeu neko. Kad ja nabijem masu, ja ću pobijeti. Zaslužujem pobedničku klopu i pobedničku fotu. Bro, gledaj, ovo ja sad šetam i snijem, gledaj koliko je stabilno. Ovo je zato što M što ima digitalnu stabilizaciju, ima bukvalnu objektivu. Znači, kad mrdaš telefon, mrda si objektiv. Testiram stabilizaciju, trčimo. Trče. Brže. Dobro sam namre. 500 kalorija sam potrošio. Možda nadoknadiš. Malo ljuća, još sam očekivao. Koliko je ljuta? Jesi ja pobedio ili izgubio? Nisam jela. Najs, dobro snima noć. Ne, brate, drži snimaj ti mene, skontaj. Wow, baš cool. Vidiš? Da. E, gde je moja pobednička fotka? Hoću da okačim, razumiješ da sam pobedio. Može, aj. Namesti se. Evo, prošao je ceo dan, idemo u kući. Mene zanima koliko će mi ostati baterije na kraju dana. To isto jako bitno stvar kod telefona. Pretrao se. Da vidim. Zapalio sam sebe, ne znam zašto sam zapalio sebe. Ooo, kačim na Instagramu. Za kraj da imamo koliko je baterije ostalo. Ajde. Do danas nisam puno koristio telefon. I ostalo je 80% baterije. Više smo se družili, danas nisam toliko bleda na telefonu, ali opet snimili smo ceo klip. Da, ceo klip smo snimili. Baterija ima 5000 mAh, to znam. Buraz, mi možemo snimiti 3-4 klipa na jednoj bateriji. Da. Ovo će nam sad biti glavna kamera, ja ti kažem. Jako dobro. Ja čekam da se skroz izmontira da vidim kako će izgledati. Baš smo se lijepo zabavili, a i mislim da sam rekao skoro sve o telefonu. Spomenuo bi još samo da je ekran svetao, da se lako koristi napolju, baterija je stvarno dobra, kamere i snimanje ste vidjeli i sami, a S Pen je cool i pomaže u produktivnosti. Toplo vam preporučujem Samsung S23 Ultra, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao. 3, 4, 7. Aaaa! Sam ponovo, ne možeš cijeli dio! 3, 4, 7.